Gospodine Aleksiću, četvrta provera, još jedna pobjeda i opet ona konstatacija da kao nije bitno pobeđivati, međutim te pobjede prave atmosferu i omogućavaju da se još bolje radi. Ja bih rekao da je bilo samo 3:0, moglo je da bude i ubedljivije, ali dovoljno za jedan utisak da se dobro trčalo, da se dobro igralo na ovako teškom terenu i da Radnički polako prilazi onoj formi koju vi želite. I meni se tako čini da ponovo smo imali mogućnost da probamo sve igrače, onda kada treba ukomponovati toliki broj igrača, onda tu se malo i kida igra. Međutim, uspevale su, da kažem, svaka od ove tri ekipe, tri postave koje su praktično igrale, uspevala je svaka da jednog momenta dođe do jedne dobre faze i da praktično svaka takvu dobru fazu kruniše i golom. Svakako jeste važno, ipak je ovo jedna iskusna ekipa, ekipa koja je prvak zone, na pragu je da uđe u rang u kome smo i mi sada, da li će to uspeti ili ne, ali kažem, iskusna ekipa i protiv njih je trebalo uložiti svakako dosta napora da se do ovakve pobede dođe. Ima tu nekih stvari da ne bih sada o njima, ali ne treba juriti gol, ne treba juriti ni gol razliku usiljeno, treba sve to da dođe samo po sebi kroz igru i mi smo i sve one golove i u prvenstvu i ovako, upravo smo ih dali tako što su došli sami po sebi kroz igru, kroz pristup, tako da ima stvari koje ćemo ispravljati. Ja se nadam već i na narednoj utakmici. Ruku na srce, ovaj period kada i ne treba očekivati da igra bude ne znam na kakvom nivou, iz više razloga. Prvo, treba tempirati formu, drugo, igra se u teškim tehničkim uslovima, treće, imate po dva treninga, četvrto, lepo ste rekli, tri kombinacije ste izveli danas, tako da je sve ovo na neki način, uz sve to što sam rekao, ipak da i dobre rezultate. U Zaječaru ste odigrali dobro, o tome nismo pričali mnogo. Jeste, ipak su to sve, da kažem, ozbiljne ekipe. Nema tu nekog rezultata i nije tu bilo protivnika koji bi mogao da zavara i što bi pobeda protiv nekog takvog slabijeg protivnika možda da nas zavara da smo dobri, a da to u stvari nismo. Možda će prava provera biti već za dva dana. Mi imamo još jednu utakmicu, treba sada lepo nastaviti onako kako smo po planu radili i to će biti možda i početna utakmica u seriji boljih i jačih protivnika, gde ćemo ponovo negde između imati mogućnost da ponovo damo priliku da u istom takvom ritmu budu i ovi mlađi igrači koji su i danas pokazali tekako treba da pohvaliti, se treba pohvaliti da. I Miloša Spasića i Vasića i Đurića, svako je u onoj svojoj minutaži, oni su čak i juče imali utakmicu jednu, danas ponovo igrali, ja kažem možda bismo im dali možda i veću minutažu, međutim vodimo računa pre svega i o njihovom zdravlju da sve to i cele ove pripreme prođu kako treba, bez povreda, bez nekih problema. Biće sve to, ja se nadam, onako kako očekujemo. Vidimo stotinak navijača stalno na utakmicama, još jedan razlog da ih bude više. U petak prvo dolazi dobar bugarski tim, drugo igraće se, koliko čujem, na glavnom terenu, dakle konačno u dobrim tehničkim uslovima. Ja se nadam da će to biti inspiracija i za gledaoce da dođu da vide jednu lepu fudbalsku predstavu međunarodnu i za nas da se oprobamo, kako sam rekao, protiv jake ekipe. To je ekipa koja vodi u njihovom prvenstvu, koji ovde dolaze na ovu utakmicu direktno sa 10-dnevnih priprema, prelaze 400 km da dođu da odigraju utakmicu, pa se tek onda vraćaju kući, tako da bit će u svakom slučaju to zanimljivo. Ono priznanje koje ste dobili u našoj akciji Ljudi za novo vreme, na neki način evo i u praksi sada potvrđujete. Ja se ponovo koristim priliku da se zahvalim za to priznanje i da prihvatim obavezu koja mi je samim tim nametnuta, da posao kojim radim i dalje pošteno i nadam se na radost svih nas. Kako mi to kažemo za Pirot i Piroćance. Tako je, tako je.